Za sve vas jedna razbibriga, prego što vidimo Sekin spot i njenu TV premijeru, igra ko se odgovara ili. Ako odgovorite, top, ako ne, morate da uradite ništa. Šta? Seko, ti možeš da tverkuješ, da popiješ jednu od dve gadosti koje je napravio naš... Niđa. Niđa scenograf. To nije uludilo, ne preporučujem ni vama. Nikolu znam. To je Niđa da mu im facu. Da, da, da. Da li zlo. Znači, ili da to popiješ, ili da tverkuješ, ili da mi daš... Ili 10 čučnjeva. Čučnjeva? Da. Pošto ti u formi. Dobro, ovako. Mada su mi uski pantalone, može se desiti da puknu. Meni bi to bilo top za emisiju. Znam, tebi bi to bilo sjajno za emisiju. Pa znam, mi se puknu pantalone, kaći, samo da kažem, Katarina Grujić se baš muči, šlicija je ozbiljno otkriva, ne može da sedi normalno, tako da gledajte, pa gledajte pa život kuće. Gledajte pa život kuće. Ti ćeš čučnjeve, gledajte u lice, naravno, ovo će radi čučnjeve. Ti ćeš čučnjeve bolje. Seko, pitanje broj 1. Dobro. Da li bi se pomirila sa Darom? Još, toliko ste dosadniše sa pitanjima o Dari. Hoćeš da tverkuješ? Da. Ajde, molite, čekaj! Okreni se. Ko u kameru? Baci mi jedan mali tverk. E, dobra si. Još malo, sad ću te egzumirati. Izvini, ja sam svoje završila. Još malo, još samo malo. Dobra je struja bila. Sad ću te egzumirati. Kako brz struje? Ko? Viš kako ti dobro ove sve svetluca na ekranu. Stvarno? Da. Onda ću još da rad. To. Fenomenalno, kao pokretna jelka. Ovo je sve. Hvala Seko, dobro tverkuješ. Katarina! A šta treba da radim se ja? Čučanje. Možeš i ti da tverkuješ ili da čučneš? Ne mogu. Ili da popiješ ovoga? Ne mogu halje, ne mogu ništa da uradim. Pazi, prvo hoćeš... Nemoj. On sad traži... Hoćeš teže ili lakše? Teže. Shvati ovo pitanje kako god hoćeš. Da li je kod muškarca bitna veličina? Možda popiješ slobodno. Shvati kako god hoćeš. Novčanika ne. Novčanika ne? Ne. Dobio se odgovor. Dobio se odgovor. Pa rekao si shvati kako hoću. Novčanika ne. Dobro, nisi precizirao pitanje čega. Da, ne možeš pod pitanje. Nema pod pitanje. E, vidiš kako se sviram u ovoj strani. Dobro, onda si ugasila sa sljedećim pitanjem. Okej, ako hoćeš ovako da se izvučeš, onda u redu. Dobro, ajde, pitaj što hoćeš. Pravo, znaš kada pitaš sve žene, da li kod muškarca bitna veličina, zna se na što si misli. Znači da. Pazi, znači da jeste, aj sa srećom ti bilo. Ja. Jel ovdje ima soja sos, čili... Čili i nešto što Nikola stavio, bojim se da je... Da, pa... Odlično. Ali svaka ti čaša se to popila. To sve volim, ali ne zajedno. Znazi sad ovo. Jao, šta da te pitam, čoveče? Ajde, prvo je lakše. Ajde. Navedi dve žene sa javne scene koje ti se fizički dopadaju. Da ne kažem na koje se ložiš. Na koje se ložim? Koje mi se dopadaju, mogu kažem koje mi se dopadaju. Pa dobro, znači ako ti se neko dopada, kao to se žargonski kaže tako. Znači dve žene sa javne scene koje ti se fizički dopadaju. Znači, samo fizički, ne da mi se, ja tu umuvam s njima i to nešto. Ja ne znam šta je problem, gde je problem, u meni je problem. Okej. Možda je u tebi. Znači, dve žene se javi se koje ti se fizički sviđaju. Možeš i hemijski, biološki, otko znam. Da ne bude fizika, znam. Fizički. Cesara Žnatović. Dobro. I... Neki ko nisu zavisni. Kaća. I Kaća. Ja sam radim seku, tu je veliko. A otko ti znaš da Kaća nije zastavno uvijek ima dečka? Ja. Malo broje nešto tu spomenula. Da, nema više dečka. To ja stalo se zezam sa Kaćom, ali dobro. Ona je rekla svaka veze godinu dana. Ja ne bila dve. Što je za pohvaliti? Pa znači, ko što si ti imala tri veze u životu? Izvini, sa 26 godina. I posle mene prozivaju. Svašta, ja sve mislio svake godine neka veza, ali to u stvari nije istina. Nije istina. Tako je. Seko. Samo da pitam nešto, meni nije dobro ovaj. Sve ono što ste stavili ovdje u ovo. Vidi, iskreno, hoćeš malo vode? Popila sam. Vidi, tu stvarno razni gadosti ima. Neko sirće, čokolada, neke iznutrice stave.
Kakve briznutrice? Slušaj, ako se budem srušila i ne odem posle tamo da pevam... A ti ideš posle u žurku, na žurku. BDS. Gotov si. Seko. Da. Je li opet cverk ili nešto drugo sad moram? Pa ili da jedeš, ili 10 čučnjeva, ili da napuniš usta bombonama da otprvaš... A što to nije bilo za mene malo pre, a? Biće sad za tebe, to je bio prvi krug. Da li bi Veljko mogao da oprostiš prevaru? Bombone daje vam. Zašto? Stvarno ne bi mogao. Pa ne mogu sad, treba mi malo vremena da razmislim o tome. A šta treba da radim? Da jedem? Ako možda staviš 4, ne da jedeš, nego taj oblik da staviš usta. Ne da jedeš, nego da napolješ usta bombonama. 1, vidim kakav si kapacitet. Ja ću progustaš ovo. Nemoj. 2. Koliko može da mi stane usta? Da. 4 bombona. Daj kesu celu. Namiguješ ta kesu. 4,2, 3. Još, i da mi otpevaš nešto, ajde. Otpev mi refren, bolje samo zdravlje. Probaj sad od tebe. Ja samo čujem ritam. Ajde sad jedi, nema veze, ne mogu više. Ajde, bravo. Sad možda jedeš. Ne može da proguta. Da pljuneš? Pa li treba ti dam ruku ili da se pustim nešto? Meni ruku! Hvala! Okej, hvala tebi. Besti mi drug. Jesam, tako. Ja bi tebi dala da mi povratiš ruku. Ti bi meni dala da ti povratim ruku. Šta ako ti nije dobro, šta da radim s tobom? Bolje to ima na pol da palim. Da. Okej, znači ova igra menja, idemo u kontrasmeru. Katarina. Pazi, ja imam pravo na drugu ruku. Na kraju će oni tebe da pitaju. Da. Da li sebe smanje... A vidiš što drži ruku? Lakše. Ja sam uvek iskreno slaba, najdem. Da li sebe smatraš najboljom ribom na estradi? Ako ne, navedi... Pa ko to ne misli, majka? Čekaj, navedi tri ženske osobe koje bolje izgledaju od tebe. Nijedan izgleda bolje od mene, ja sam najbolja. Ćao. Propalo ti pitanje. Okej, čestita. Čestita. To bi znaju, ja sam davala 100 intervjua na tu temu. Dobro, ja stvarno sam mislio, je li ima neka da ti je lepa? Ne, lepe su mi, naravno ima lepih, ali nije najlepša od mene. Dobro, okej. Sloba. Znaš, što ti smeš pod moje pitanje? Šta da te pitam? Znaš ti koliko je pitanja ovdje? Pa daj vamo mi da pročitamo. Ajde, izaberite. Evo, Sekavik izabere ovo gde piše Sloba. Jedno ti, jedno kaće. Ajde, muški, jedini sam muškarac. Jedno ti postavlja seka i jedno slobo. Jedno kaće. Slobo, da li si imao seks sa Anom Korać? Odgovaraj ili ti čitam prepisku iz telefona sa Whatsappa koju ja izaberem? Sa čijeg Whatsappa? Mog Whatsappa? Ne, sa ovog rasvetljivača ovdje. Slobo, odgovaraj! To je pitanje i ucena i sve u jednom. Znači, da li si imao seks, pisalo su tom. Da li si imao seks sa Anom Korać, ako ne smiješ da odgovoriš, ali ako ne smiješ da odgovoriš, znači da jeste, tako da bojiš ti da odgovoriš. Da, ili ti čitaš... Daj ili ne? Nego neću da mi čitaš poruke. Što? Daj ili ne? Šta, ko da ti imaš neke poruke, neke čudne? Čekaj da vidim. Neću da brišem ništa. E, on ima vremena da razmišlja, pita i da... Ne. Daj ili ne, druže? Što radiš? Ne, nisam imao. Dobro. Okej, Kaća, pročitaj mu ti jedno po izboru, ajde. Ali nisam stvarno imao. Pošto ja kao ja razmišljam, još to je odgovor sad. Dobro, okej. Ja budal. Šesto ga opitujem. Nemo baš sad ako uzet ću novu, nemo man. Čekaj, on mora da odgovori ili da tverka, ovo mi se sviđa. Slobo, šta bi poručio Luni da ostanete sami u sobi i da vas ne snimaju kamere? Ili odgovori ili tverkuj. Ovdje bolje da odgovoriš. Sad ste sami, ti je Luna. Rekao bih da se što manje nervira, da ne shvata stvari previše lično, da pokuša da bude pozitivna i da... Znači, to je to. Da želim se najviše. Hvala. Hvala, Sloba. Hvala. Dobro.
Dobro ste prošli u igru. Kada se istopilo tu nešto, mislim da ti malo ide na pod. Češ da vidiš našta pitanja, pa što sam dobila. Da vidiš kako sam bila. Bili smo fini. Zato što, Seko, hvala ti što si bila moja gošća. Ti si došla večeras da premijer opustimo spot televizijski i da najemo april, maj, ozbiljno gostovanje sa albumom. I da najemo novu godinu, da. I 10 novu godinu. Tako je. Evo, ja sam danas saznala na moje veliku sreću, radost i zadovoljstvo. Ja sam u Bel Expo centru za doček nove godine.